Sve je počelo pre nekih 10 godina kada je likovna umetnica Marija Komarac oslikala deo unutrašnjosti vrtića Kolibri, a nedavno je saradnja nastavljena kada su u enterijeru istog objekta osvanula još 3 murala sa likovima Diznijevih junaka, na opšte oduševljenje mališana koji svakodnevno tu borave. Magda i Mitra odnedavno uživaju u novom ambijentu svog vrtića. Kako vam se dopada? Odlično. Lepo. Šta mislite, da li je ova teta baš verno predstavila Diznijeve junake? Da, da. Šta imate da poručite? Da li možda još ovakvih zidova želite u vašem vrtiću? Da. Šta biste voljeli da vidite još? Pa, nešto tako lepo. I ja isto. Neke nove junake, možda iz vaših crtaća koji su sada aktuelni? Neki novi junake. Neki novi junaci isto. Lepa saradnja divnim povodom naišla je isključivo na pozitivne komentare ne samo dece i roditelja, već i čitavog kolektiva ovog vrtića. Vrtić Kolibri nedavno uživa u novom interijeru koje krase Diznijevi junaci. Zahvaljujući saradnji koje smo ostvarili sa našom umetnicom Marijom Komarac, i ovom prilikom se zahvaljujem na istrajnom i dugotrajnom radu na izradi ovih crteža. Sama inicijalna ideja potekla je od vaspitača u toku razgovora o promenama koje želimo da sprovedemo u našem vrtiću. Marija se rado odazvala našem pozivu i zaista mališani uživaju u novom izgledu prostora. Zadivljuju mnogo puta do sada ostvareni talenat i dokazano umeće mlade umetnice Marije Komarac, a uvek iznova i energija koju njeni radovi donose i kojom ona lično pleni. Da budem iskrena, razmišljala sam o tome da su moja deca završila, bila ovde u vrtiću i završila predškolsko, i to mi je negde sve vreme prolazilo kroz glavu. Vrlo sam vezana za ovo obdanište, maltene ga zovem svojom drugom kućom, i za kompletno osoblje i vaspitače koji su pratili rast moje dece i njihov razvoj, i to mi je nekako bilo otprilike sve vreme u glavi, mogu vam reći. Mi smo, odnosno naše generacije su rasle uz ove junake, vidimo da se taj trend nastavlja i sada sa ovom decom koja pohađaju vrtiće. Ideja je zajednička, pretpostavlja. Jeste, jeste. Mislim, sve je stvar dogovora. Predlog jeste bio da budu Diznijevi junaci, i opet, možda ste i u pravu, negde je Diznij neprevaziđen. Između ostalog, ono što je meni sentiment jeste da sam ja, recimo, Lepoticu i Zver i Malu sirenu prvi put kompletno slikala sa 8 godina. Evo sad koliko godina kasnije se ponavljam sa tim, i uvek imam potpuno neku novu emociju kad radim Diznijeve junake, zaista. U pitanju su 3 zida, odnosno 3 murala, da ih tako nazovemo, i koliko je to sve vremenski zahtevalo pripremu i izradu? Pa znate kako, u principu dosta je zahtevno zato što imamo puno junaka i 3 različite teme, pa je dosta onako, ima dosta detalja, pa oduzima vreme. Mi smo radili otprilike neke 2 nedelje, ali kažem, vreme je bilo isprekidano, pa tako da je to trajalo malo duže, inače bismo završili pre, ali svakako da bi to izgledalo ovako kako izgleda, potrebno je vreme. U svakom slučaju, jedan lep poklon od vas ostaje svim generacijama ovdje. Jeste, i to je nešto što je možda, ajde da kažem, važno, zato što je, deca su na prvom mestu, sva deca su naša deca, i sve što je na poklon i radost deci zapravo jeste ono što treba da bude primarno nama umetnicima. Marija Komarac primer je za ugled. Slažu se svi u toj oceni u nadi da će uskoro svedočiti njenom narednom umeću, te da će ubrzo u nekom novom prostoru zaživeti njeni novi murali, po kojima je svakako uveliko prepoznatljiva na polju umetnosti.